O Evropskoj uniji, simbolično na Dan Evrope, grupa predškolaca učila je na kreativnoj radionici u Narodnoj biblioteci Pirot. To su 28 zemalja koje su se udružile i stvorile jedan savez. Crtali su zastave zemalja članica, a saznali su i po čemu je svaka država prepoznatljiva u svetu. A šta si ti, Pavle, nacrtao? Finsku zastavu, ptičice i Nokiju. Zašto se Nokija napravila u Finskoj? Ptice, zašto je danas svetski dan ptica? Da si ti nacrtala? Ja sam nacrtala fudbal, nacrtaću ovde jednu flašu i ovde ću da dodam krov, da mi to bude kuća. Koja zastava? Zastava je Portugalija. Na radionici su učili o specifičnostima različitih kultura, ali i o gastronomiji evropskih zemalja. U Belgiji se jede čokolada, u Italiji se jede pizza, a u Grčkoj se jede iros. Moderator programa je bibliotekar Marija Šarović. Ova ustanova kulture ima EU kutak već nekoliko godina. Objasnili smo im šta je Evropska unija, naravno na jedan prijemčiv, dečiji, razumljiv način. Malo smo izmestili našu EUTK kutak, odnosno tu policu koju smo dobili pre par godina od delegacije Evropske unije. Izmestili smo ga sa naučnog odeljenja i doneli smo, jer smo planirali da dođu deca, doneli smo EUTK-u na dečije odeljenje. Namerno smo to uradili kako bi eto decu uputili od najranijeg uzrasta o evropskim vrednostima kojima svaka zemlja članica teži, pa između ostalog i zemlje koje se spremaju da budu članice kao što je Srbija. Radionica je realizovana uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji. Po oceni bibliotekara najbolji crtež uradila je Julija Petrović, koja je nagrađena tablet računarom. Sva deca koja su učestvovala na radionici nagrađena su knjigama. Dan Evrope obeležava se od 1985. godine.